kada snovi završe na ulici. Tako Milan Spaček počinje svoju životnu priču. Mogao je sve, ali ostao bez ičega. Retko koga pita kako je, a mi smo sa njim tako počeli ovaj razgovor. Kako ste? Kako hoće drugi, znam i za bolje, što kaže naš narod. A za bolje znao Milan. Rođen u Beogradu, školovao se i radio u glavnom gradu, živeo jedan normalan život. Znači, radio sam gde sam stigao i kako sam mogao da bi prehranio sebe. Imao sam porodicu. Porodica se brzo raspala, za to krivi sebe. Najžalije mu je što mu jedini sin završio u hraniteljskoj porodici. I žena koja ga je primila u hraniteljskoj porodicu i rekla, evo, pogledaj ko ti je došao. Ja sam doživio da mi sin sa 7 godina, prvi razred osnovne, kaže, ja ovog čiku ne poznajem. Milan uspeva da vrati život na pravi kolosek, ali ne zadugo. Jednog lepog dana opet napravim veliko krivično delo, zbog novaca, ni zbog čega drugo, samo materijalna korist, ništa drugo. I odlazim u zatvor i u zatvoru dobijam tužbu za iseljenje. I od tada kola opet kreću nizbrdo. U početku su mi pomagali poznanici, prijatelji, pa čak i neke mušterije koje su znale da sam ja imao redovan, normalan život, su mi pomagali. Čak i u zgradi gde sam u dvorištu živio, tada je ta kuća, ima jedna prostorija gde se drže bicikli, to, ali to niko više nije koristio, čak su mi i tu povremeno dozvoljavali. Trenutno imam samo jednog prijatelja iz mladosti i jedan ko je porodični kum poreklom sa Korduna. Svoje životne potrebe, kada nije na ulici, zadovoljava u dnevnom prihvatnom centru u Solonskoj ulici, a pomoć nalazi u centru za socijalni rad. Umesto u toplom krevetu, noći zna da provede u hladnom podrumu, ali i u autobusu. Onda se zavučem u neki autobus, pošto imam povlasticu za nezaposlene. I to obično gledam linije koje su po sat vremena, kao što su 17-ica i da ne nabrajam 88-ica, zavučem se i odremam u autobusu. Beskućnici su ljudi koji su u jednom trenutku svog života doživjeli pad. Nažalost, nisu uspeli da se snađu i završili su na ulici, odnosno počeli su živeti život nedostojan čoveka. Imaju još jedno zajedničko obeležje. Beskućnici su oni koji nemaju nikoga svog kome se uvek mogu vratiti. Logika mi je uvek bila, ako možeš, pomozi, ako ne možeš, nemoj, skloni se. Znači, nisam štedeo novac za sutra. Ni juče, ni sutra, već danas. Beskućnici su za sistem postali vidljivi. Time imaju više prava, ali se radi i na boljoj integraciji beskućnika u društvo. Kada vidite Milana na ulici, ne okrećite glavu, jer isti je kao i mi svi. Samo su mu snovi, spletom nesrećnih okolnosti, završili na ulici. A šta su mu snovi, to ostavljamo da pitate Milana kada ga sretnete na nekoj od beogradskih ulica. Mnogi ne znaju da sam ja beskućnik i da živim od socijalne pomoći. Jovana Maksimović, Televizija Pink.